nadam se da ste dobro, kao što izgledate odlično. Pa, obzirom koliko imam posla i obaveza, trudim se, da. Vi ste u svetu estrade poznati kao jedna žena lavica, jedna žena koja ne odustaje, koja ide samo napred. Možete li da mi kažete šta je to što vas gura napred? Pa, ja sam osoba kao i svaki drugi čovek. Imam uspone i padove, ali nekako uvek se dignem kao Feniks iz pepela, tako da ne dam na sebe. Svako doživljava i loše momente u životu i lepe i tako dalje. Ja se trudim da to lepo nekako i uvek nešto pozitivno da na sve gledam pozitivno, tako da to je tako kod mene. Ovako, vi trajete jako dugi niz godina. Koliko se estrada promenila od početka vaše karijere do danas? Pa mnogo se promenilo, znači mnogo, ali u smislu, kako da kažem, nekako meni počinje da liči na neke 90-te. Neko mafijanje, neki klanovi, neko ludilo. 90-ih se znalo kako se to radi, ali mislim, mene to ne dotiče, ja gledam sebe, svoj tim, ja sam jako zadovoljna, tako da sve okej. Ja vam želim da se jako lepo provedete večeras, jako lepo izgledate i nastavite tako. Hvala tebi.